Hej ljudi, nešto razmišljam. London, odnosno City i Wall Street su napravili oktobarsku revoluciju, finansirali su Lenina i Trotskog i pobili su 20 miliona ruskih građana. U drugom svjetskom ratu Rusija je izgubila, odnosno Sovjetski savez, 30 miliona građana. Da li bi bilo u redu da se te cipre saberu pa da se pomnoži puta tri? Pa da, recimo, Rusija pobije za vikend 150 miliona onih koji su izazvali smrt tolikih Rusa. Ajde razmislite da li je to ok ili nije. Napišite ispit, ispod da li Rusija ima pravo da se osveti za oktobarsku revoluciju i za Hitlera. Da ne spominjem Napoleona, jer i Napoleon je deo iste priče. Ajde razmislite, napišite mi iskreno, onako, ljudski, da li je to humano.